sjest ovdje koji ne dođe. Nemamo slobo. Ja sam na četvrtu. Da? Nemamo slobo. A što je stavno snimko? Zanimo, htio sam snimati snimak. Asa, imam 120. Druga, ne može. Dobro, nije loše ono što je pogled. Ali to je toliko sitno, ja nisam sam sad od sebi, sam sve samo nisam znao nešto koji muda. Znaš ti zašto, znaš zašto čovjek ne bude zadovoljan? Zašto imaš protiv koji ne daje tu šansu, to je problem. To je ljudi, samo pomelio. Jer imaš to ljudi, ne bi ti jednostavno ne daje da ti smeša. Ima takve igre. Dobro, ja sam se isto pitao, nekad mi prođe nešto da ne smeša mi nema. Ja. I ja sam sigurno će zudati. Mali krepter bio u čošku. Ja sam jedan 15 lopti zabio. U njega, ja. Ne, onaj čošak pa vamo, prema mreži, će on pokušavao, nije njen sam. Znači imao sam dobro. Evo, bilo ovo. Treba da završi, na primjer, ovdje. Baš pitao. Treba je završiti. Ima igra. Evo, je odmaga nazad. Dobro, dobro. Sad će ovo lobat, vidiš. I ovo je čovjek lobat. Yeah.
ove su... Ovi nema veze. Lagano je iskustveno. Šače i to je... Viš kako on smije da ono? Gledaj. Thank you.
football, Lumrena.